Istina ili izazov? Izazov. Pozmi mikrofon, idi sa kamermanom, nađi nekog momka i reci mu, danas intervjuišemo najveću papuču u knezu. Izvini, danas intervjuišemo najveći papuču u knezu. Kažu da možete pitaš što su papuču. Aha, danas intervjuišemo najveći papuču u knezu. Zašto si papuč? Pa, jebi ga, tako je kako je. Tako je kako je. Da. To je to. Bravo, svaka čast. To, bukvalno to. Bravo. Istina i izazov? Istina. Da li si nekada prevario svoj devojk? Jes. A devojk je tamo? Ne, tu, drugo. Dobro je, nisi nju. Nisam nju, tek sam s njom u vezi. Istina ili izazov? Izazov. Ajde probaj da bacaš freestyle 30 sekundi, ili može? Vreme kreće sad. Sunce ne greje geto, majko, ovdje se živi. Narko, tako, svi smo rasli ko pušteni slanca. Ej. Ulica podigla, druga je majka. Najke se nose, lančuge sijaju, beli je grad. Mečke se džiraju, torbe se pune. Topovi rivaju, beli je grad. Opa. Ovde nas snimaju. Snimaju. Ovde nas snimaju. Snimaju. Ovde nas snimaju, je. E to ti je najjači deo kad si rekao ovde nas snimaju. Prošlo 30 sekundi. Hvala ti brate, bio si dobar. Zapratite mog brata svi na Instagramu naravno. I kako ide, kako ide Instagram moj? Gagi Donja Crta Vojedinović. Koliko znaš brate, svaka ti čast. Istina ili izazov? Izazov. Moj brat, slušaj ovako, samo da ima. Eno, snimaju nas neke devojke tamo, vidiš? Okej, izazov ti je da priđeš od tih devojaka i da zaprosiš jednu. Može? Ajde. Da li bi da se udaš za mene? Ja! Hoćete vi možda istinu ili izazov da radite? Ja hoću. Ti hoćeš, ajmo sad, ti si najjača. U istinu ili izazov? Istina, ja ću istinu. Da li bi stvarno htjela da se udaš za njega kao bi te pitao? Pozdrav vratu, ide ti dobro za sad? Za sad ti ide dobro, da ne? Da. Da, to vrat, eto, rešio sam ti devojku. Istina izazov? Izazov. To volim. Imaš izazov od mene da uzmeš bilo kog momka u knezu i da igraš s njim paprikama i makasa u poljubac, jel može? Može. Može, zaberaš bilo koga. Jao. Ajde, mogu s tobom. Može, ajde. Ajde. Znači, izabralo je mene. Paprikama i makaze. Pobedila si. To je to, ostavila si mi kamin, osjećam 100%. Više, to je to. Hoćeš Instagram da ostaviš? Snekic.hh. Istina izazov? Istina. Najveća stvar za koju si slagala najbolju drugaricu? Ajde, čujemo. Zvala me napolje i spalila sam je, odišla sam kao u selo, ali odišla sam sa bivšim. Znači išla si sa bivšim dečkom. Šta bi drugarica rekla da je saznala? Brate, ovo je sad saznala, vidiš, pokazuje ti. To je ona. To je ona, da, udavim. Okej, hvala ti. Istina, izazov. Izazov, brat. Slušaj ovako, pričaš nekim devojkama ili devojci, znači budi samo pristojan, molim te, i umjesto da pričaš, uzmi da pevaš. To može? Ne, brat, može. Ajde. Ja retko kad pijem, ali nikad pijanac nisam bio. Bro, to je to, brat. Svaki čast, ispošta, ovo je brat. Hoćeš ostaviš Instagram? Može, Bogosavlje i cc.v. Istina ili izazov? Istina. Najgora stvar koju ste uradila bivšem dečku? Vrlo lako, nemam bivšeg dečka. Nije prošli nelju dana od raskida, ja se poljubila s drugim dečkom i kao on je to saznao kasno. A dobro, to rade sve devojke, tako da lagano. Nije istina. A ti kako ti znaš kad nisi imala dečka? Pa, znamo drugarica. Pa viš da ti drugarica to uradila. Reci mi ovako onda ti. Najveća laž koju si rekla svojim roditeljima? Ja nikad ne lažem. Ja sam... Boring! Istina izazov? Istina. Ti? Istina. Šta bi radile da ste muškarac na 24 sata? Pa malo bih zavirila u vaš mindset. Naš mindset? Da. Aha, okej, okay, a ti? Pa nije baš za kameru. Dobro, znamo, a to bi realno svaka devojka uradila da je muškarac, je tako? Da. Iskreno nisam mislio da će ljudi smeti sve da odgovore i sve da urade, ali smeli su, tako da obavezno bacite like, subscribe-ujte se kanal da pokidamo sa tim sabojima. Vidite koliko posto vas koji gleda klipove nije subscribe-ovano, obavezno svi bacite subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu, pozdrav!